Poglavlje 6. Drakovo skretanje. Sljedećih 6 nedelja Harry nije kročio dalje od bašte Jazbine. Najveći deo dana provodio je u voćnjaku Weasleyjevih igrajući kvidić 2 na 2. Harry i Hermiona protiv Rona i Ginny. Hermiona je bila očajno loša, a Ginny dobra, pa su bili prilično dobro usklađeni. A uveče je jeo trostruke porcije svega što bi gospođa Weasley iznala pred njega. Bio bi to srećan, miran raspust da nije bilo priča o nestancima, čudnim nesrećama, čak i o pogibijama, koje su se gotovo svakog dana pojavljivale u proroku. Ponekad bi im Billy, gospodin Weasley, saopštili novosti i pre nego što bi bilo objavljeno u proroku. Na veliko nezadovoljstvo gospođe Weasley, proslavu Harryjevog 16. rođendana pokvarile su jezive vesti koje je na rođendansku zabavu doneo Remus Lupin, koji je izgledao ispijeno i sumorno, smeđe kose prošarane sivim vlasima, u odeći pohabanijoj i zakrpljenijoj nego ikad. Bilo je još nekoliko napada dementora. Objavi on kada mu gospođa Weasley pruži ogroman komad rođendanske torte. A našli su i telo Igora Karkarova u nekoj straćari na severu. Iznad nje bio je postavljen mračni znak. Iskreno iznenađen sam što je uspeo da preživi čitavih godinu dana nakon što je napustio smrtoždare. Siriusovom bratu Regulusu je to pošlo za rukom svega nekoliko dana, koliko se sećam. Da, pa dobro, reče gospođa Weasley mršteći se. Možda bismo mogli da pričamo o nečemu drugom. Da li ste čuli za Florena Fortescue Remuse? Upita Bill kome Fler stalno dolivala vino. Čoveka koji je vodio poslastičanicu u Diagonalej, prekida ga Harry osjećajući neprijatnu mučninu u dnu stomaka. Davao mi je sladoled besplatno. Šta se desilo s njim? Odvukli su ga, sudeći po izgledu njegovog stana. Zašto? Upita Ron dok je gospođa Weasley pogledom streljala Billa. Ko zna, mora da ih je nekako uznemirio. Bio je dobar čovek, taj Florian. Kad već pričamo o Diagonaleji, reče gospođa Weasley, izgleda da je i Olivander nestao. Ono što je pravio čarobne štapiće, reče Ginny zaprepašćena. Baš taj, radnja je prazna. Nema tragova borbe. Niko ne zna da li je svojevoljno otišao ili otet. A štapići? Kako će ljudi nabavljati čarobne štapiće? Moraće da se zadovolje drugim majstorima, reče Lupin. Ali Olivander je bio najbolji i ukoliko ga se druga strana dokopala, to ne valja za nas. Dan posle ove prilično sumorne rođendanske čajanke stiguše im pisma i spiskovi knjiga sa Hogvartsa. Harryjevo je sadržalo jedno iznenađenje. Postao je kapiten kvidičkog tima. To ti daje status jednak asistentima. Srećno uskliknu Hermiona. Sada možeš da koristiš naše zasebno kupatilo i sve drugo. Opa, sećam se kada je Charlie nosio ovakvu značku. Reče Ron s ushićenjem proučavajući značku. Harry, ovo je baš cool. Ti si moj kapiten. Ako me pustiš da se vratim u tim, to jest. Ha, ha. Pa, pretpostavljam da sad kad smo dobili ovo, ne možemo više da odlažemo put u Diagonaleju. Uzdahnu gospođa Weasley, gledajući u Ronov spisak udžbenika. Ići ćemo u subotu, ukoliko tvoj otac opet ne bude morao da ide na posao. Ne idem tamo bez njega. Mama, zar zaista misliš da se znaš već ko krije među policama s knjigama kod brašnjavka i mrljavka? Zakikote se Ron. A da nisu Fortescue i Olivander otišli na godišnji odmor, jeli? Reče gospođa Weasley, odjednom planuši. Ako misliš da teraš šegu sa bezbednošću, možeš da ostaneš, a ja ću ti sama doneti neophodne stvari. Ne, hoću da pođem, hoću da vidim Fredovu i Đorđovu radnju. Brže bolje, reče Ron. Onda pazi kako se ponašaš mladiću, pre nego što zaključim da si suviše nezrao da pođeš s nama. Reče gospođa Weasley ljutito, zgrabivši sat na kome je svih 9 kazaljki i dalje pokazivalo na smrtnu opasnost i smesti ga na gomilu tek opranih peškira. A to važi i za povratak na Hogwarts. Ron se s nevericom okrenu prema Harryju, a njegova majka uze korpus vešom i rasklimatani sat u naručje i kao vetar odjuri iz sobe. Bokca mu, ovde čovjek više ne može ni da se našali. Ali je Ron narednih nekoliko dana pazio da se ne šali na Voldemorov račun. Subota osvanu bez izliva besa gospođe Weasley, mada je za doručkom izgledala vrlo napeto. Bill, koji je hteo da ostane kod kuće sa Flair na Hermionino i Ginnino zadovoljstvo, dodade Harryu preko stola punu vrećicu novca. A meni? Odmah zatraži Ron, razrugačivši oči. To je Harryjevo, idiote, reče Bill. Izvadio sam ga iz tvog sefa, Harry, jer je sada potrebno i po 5 sati da se dobije zlato,
pošto su goblini veoma pooštrili obezbeđenje. Pre dva dana su u Barkiju puni šerpi nabili ispitivačku sondu, verujem mi, ovako je lakše. Hvala bile, reče Harry smeštajući novac u džep. Ufek je ufićavan. Zadivljeno je vrskala Flair gladeći bila po nosu. Iza njenih leđa Ginny se pretvarala da povraća u činiju s pahuljicama. Harry se zagrcnu jer je upravo jeo cornflakes, a Ron ga potapša po leđima. Bio je oblačan mračan dan. Kad su izašli iz kuće navlačeći okrtače, ispred u dvorištu čekao ih je specijalni automobil Ministarstva magije u kojem se Harry jednom već vozio. Dobro je što tata ponovo može da nam obezbedi ova kola, reče Ron zahvalno, razbaškarivši se kad kola glatko krenuše iz jazbine. Bill i Flair su im mahali sa kuhinskog prozora. On, Harry, Hermiona i Ginny smestiše se u prostranim i udobnim zadnjim sedištima. Nemoj da se navikavaš na njih, sve to zbog Harrya, reče gospodin Wesley preko ramena. On i gospođa Wesley bili su napred sa šoferom ministarstva. Suvozačevo sedište bilo je rasklopljeno u dvosed. Dodeljen mu je najviši prioritet kad je obezbeđenje u pitanju. U probušenom kotlu pridružit će nam se i dodatno obezbeđenje. Harry ništa ne reče. Nije mu se sviđala pomisao da će ići u kupovinu okružen bataljonom Aurora. Stavio je svoj nevidljivi ogrtač u ranac, smatrajući da ukoliko je taj ogrtač mogao da zavara Dumbledora, može da posluži i za ministarstvo, mada kad bolje razmisli, nije bio siguran da ministarstvo zna za njegov ogrtač. Evo nas dakle, reče vozač posle iznenađujuće kratkog vremena, po prvi put progovoriši kad su usporili kod Charing Crossa i zaustavili se ispred probušenog kotla. Treba da vas sačekam, imate li pojma koliko ćete se zadržati? Nekoliko sati, čini mi se, reče gospodin Wesley. O, dobro je, i on je tu. Harry se ugleda na gospodina Wesleya i proviri kroz prozor. Srce mu poskoči. Ispred krčme nisu čekali aurori, već divovsko obličje rubeo sa Hagrida hogvartskog čuvara, koji je nosio dug kaput od dabrove kože, iskezivši se kad ugleda Harryjevo lice, slep za zapanjene poglede normalaca koji su tuda prolazili. Harry! Grunu on i uze Harrya u kostolomni zagrljaj u trenutku kada je iskoračio iz auta. Bagbik, ovaj, uvelokrili. Da, treba da gi vidiš, Harry. Tak je srećan što se vratio na svež vazduh. Drago mi je što je zadovoljan, reče Harry cereći se i masirajući svoj grudni koš. Nismo znali da si ti to obezbeđenje. Znam, baš ko u stara vremena, jel? Viš, ministarstvo je telo da ti pošalje bulumentu Aurora, ali je Dumbledore rekao da ću i ja da bitnem dovoljan, reče Hagrid ponosito, isprsivši se i zadenuvši palčeve u džepove. Ajde da pođem ondak. Posle vas, moli, Arture. Probušeni kotao je prvi put od kad Harry pamti bio potpuno prazan. Samo je Tom, gostioničar, smežuran i bezub, ostao od starog društva. S nadom ih je pogledao kad su ušli, ali pre nego što je stigao da progovori, Hagrid važno reče. Samo smo u prolazu, Tome. Siguran sam da razumeš. Hogvartska posla, znadeš? Tom turobno klimnu glavom i nastavi da briše čaše. Harry, Hermiona, Hagrid i Wesleyevi prođoše kroz bar i izađoše u hladnjikavo dvorištance iza zgrade gde su stajali kontejneri. Hagrid podiže svoj ružičasti kišobran i čvrknu jednu ciglu u zidu koji se odmah otvori u obliku lučnog prolaza koji vodi u vijugavu kaldramisanu ulicu. Prođoše kroz ulaz i zastadoše da pogledaju naokolo. Dijagonala je se promenila. Raznobojni svetleći izlozi sa knjigama čini, sastojcima napitaka i kotlovima nisu više bili vidljivi, već skriveni iza ogromnih plakata Ministarstva magije koji su bili zalepljeni preko njih. Na većini ozbiljnih ljubičastih plakata bila su uveličena bezbedonosna uputstva koja su tokom leta već poslata na sve strane, a na nekima su bile pokretne crno-bele fotografije smrtoždera za koje se znalo da su slobodni. S prednje strane najbliže apoteke podrugljivo se smela Bellatrix Lestrange. Nekoliko izloga bilo je zamandaljeno, uključujući one na sladoleđinici Floreana Fortescuea. Međutim, na ulici je nikao čitav niz oronulih tezgi. Na najbližoj, podignuto ispred brašnjavka i mrljavka, ispod prugasto umrljene nadstrešnice, bio je pričvršćen natpis na kartonu. Amajlije, efikasne protiv vukodlaka, dementora i inferiusa. Mali ofucani čarobnjak zveckao je u pravcu prolaznika pregrštima srebrnih simbola na lancima. Uzmite jednu za vašu devojčicu, madam, dozivao je gospođu Wesley smešeći se džini. Da zaštitite njen ljupki vratić.
da sam na dužnosti, reče gospodin Wesley ljutito, netremice gledajući prodavca Majlija. Da, ali nemoj sada nikog da hapsiš dušo, žurimo, reče gospođa Wesley, nervozno proveravajući spisak. Mislim da bi bilo bolje da pođemo najpre do madama Ljkavuše, jer mi oni su potrebne nove odore. Ronu već i vire gležnjevi u starim odorama, a tebi, Harry, sigurno trebaju nove. Baš si porastao. Hajdemo svi. Moli, nema smisla da svi idemo kod madama Ljkavuše, reče gospodin Wesley. Zašto njih troje ne ode sa Hagridom, a mi ćemo da skoknemo do brašnjavke i mrljavke i uzmemo udžbenike za sve? Ne znam, reče gospođa Wesley brižno, očigledno rastrzana između želje da brzo završi kupovinu i želje da se ne odvajaju. Hagride, misliš li, ne sekiraj se, će da im bidne lepo sa mnom, Moli, reče Hagrid, umirujuće se usmehnuvši, odmahujući svojom šakom velikom kao poklopac kante. Gospođa Wesley nije bila potpuno ubeđena, ali je dozvolila da se razdvoje, pojurivši prema brašnjavku i mrljavku s mužem i Džini, dok se Harry, Ron, Hermione i Hagrid uputiše ka prodavnici madama Ljkavuše. Harry je primetio da mnogi prolaznici imaju isti užurban, brižan izgled kao i gospođa Wesley i da se niko više ne zaustavlja da bi razgovarao. Kupci su držali zajedno u malim zbijenim grupama i hitro obavljali svoje poslove. Izgleda da niko nije sam kupovao. Moglo bi da bidne malo gužvanca tamo, sa svim nama, reče Hagrid zaustavivši se ispred radnje madame Ljkavuše i nagnu se da proviri kroz izlog. Će da ostanem napolju da čuvam stražu, važi? I tako Harry, Ron i Hermiona uđoše zajedno u malu prodavnicu. Izgledala je na prvi pogled prazna, ali čim se iza njih zalupiše vrata, začuše poznat glas koji je dopirao iza rafa sa blistavim zeleno-plavim odorama. Nisam dete ukoliko nisam primetila, majko. Savršeno sam sposoban da sam kupujem. Začu se coktanje i glas koji Harry prepozna kao glas madama Ljkavuše reče. Pa sad, dušo, tvoja majka je sasvim u pravu. Niko od nas više ne bi smeo sam da lunja naokolo. To nema nikakve veze s tim da li si dete. Pazi malo gde stavljaš tu zihernadlu, hoćeš li? Iza rafa pojavi se tinejdžer bledog špicastog lica i svetlo plave kose, noseći vrlo lep komplet tamno-zelenih odora, koje su svetlucalo od silnih pribadača oko poruba i ivica rukava. Krupnim koracima priđe ogledalu i stade da se gleda, nekoliko trenutaka pre nego što je primetio Harry, Rona i Hermionu iza svojih ramena u odrazu ogledala. On začkilji svojim sitnim svetlo-sivim očima. Ako se pitaš kakav je to smrad, majko, jedna blatokrvna je upravo ušla, reče Draco Malfoy. Nema potrebe za takvim rečima, reče madama Ljkavuša, dojurivši za rafa s odećom, s krojačkim metrom i štapićem u ruci. I ne želim da vidim isukane štapiće u mojoj radnji. Dodade žurno, jer je, kad je pogledala prema vratima, videla kako Harry i Ron stoje tamo, obojica uperivši štapiće u Draka. Hermiona, koja je stajala malko iza njih prošaputa. Ne, nemojte, zaista, nije vredno toga. Da, kao da bi se usudio da koristiš magiju izvan škole. Podrugnu se Malfoy. Ko ti je nagrdio oko Grangerova? Hteo bih da mu pošaljem cveće. Dosta je bilo. Oštro će madama Ljkavuša, osvrnuši se preko ramena tražeći podršku. Madam, molim vas. Iza rafa s odećom pred njih izlete Narcisa Malfoy. Sklanjajte to, reče hladno Harryu i Ronu. Ako ponovo napadnete mog sina, pobrinuću se da vam to bude posljednja stvar koju ćete ikad uraditi. Stvarno, reče Harry iskoračivši napred i zureći u ravnodušno i arogantno lice koje je, uprkos bledilu, i dalje ličilo na lice svoje sestre. Sad je bio iste visine kao ona. Hoćeš da dovedeš nekoliko smrtožerskih pajtaša da nas maknu, jeli? Madama Ljkavuša ciknu i uhvati se za srce. Stvarno, ne biste smeli da optužujete. Opasno je da se tako nešto kaže. Sklanjajte štapiće, molim vas. Ali Harry nije hteo da spusti svoj štapić. Narcisa Malfoy mu se neprijatno nasmeši. Vidim da ti to što si Dumbledore ljubimac daje osjećaj lažne sigurnosti Harry Potteru. Ali Dumbledore neće uvijek biti tu da te zaštiti. Harry podsmešljivo pogleda naokolo. Ha, zamisli samo, sad ga nema. Što onda ne probaš da to učiniš? Možda bi mogli da ti nađu ćeliju za dvoju Azkabanu da budeš sa svojim mužem gubitnikom. Malfoy ljutito polete na Harryja, ali se saplete u svoju predugačku odoru. Ron se glasno nasmeja. Da se nisi usudio tako da razgovaraš s mojom majkom Potteru. Preteće zareža Malfoy. Sve je u redu, Drako, reče Narcisa zadržavši ga tankim belim prstima za rame.
Očekujem da će se Potter ponovo sastati sa svojim dragim Siriusom pre nego ja sa Luciusom. Harry još više podiže štapić. Harry, ne! Zaječa Hermiona vukući ga za ruku u pokušaju da je spusti. Razmisli, ne smeš, bit ćeš u velikoj nevolji. Madam Aljkavuša se za tren ukopa u mestu, toliko je bila uzrujana, a onda reši da se ponaša kao da se ništa ne dešava, u nadi da i neće. Nagnu se prema Malfoju, koji je i dalje gleda u Harija. Mislim da bi ovaj levi rukav mogao još malo da se potkrati dušo, samo da... Jao! Vrisnu Malfoj odgurnuši ruku. Pazi gde stavljaš pribadače ženo. Majko, mislim da više ne želim ovo. On svuča odoru preko glave i baci je na pod ispred nogu Madame Aljkavuše. Upravo si, Drako, reče Narcisa gledajući Hermionu s prezirom. Sad kad znam kakav šljam kupuje ovde, bolje da odemo do postavi čipke. Rekavši to, njih dvoje žurno izgledaše iz radnje, a Malfoy se potrudi da i sve snage udari Rona dok izlazio. Pa stvarno, reče Madame Aljkavuša skupljajući popadale odore, uperivši u njih vrh svog štapića kao da je usisivač da lakše pokupi prašinu. Sve vreme dok su probali Harijeve i Ronove nove odore, bila je rastresana, pokušala je da proda Hermioni čarobnjačku odoru umesto veštičje i najzad ih ispratila s osjećanjem olakšanja što im vidi leđa. Uzeli sve što vam treba? Upita Hagrid živahno kad su se ponovo pojavili pred njim. Otprilike, reče Harry. Jesi li video Malfoyeve? Jes, reče Hagrid nezainteresovano. Ali ne bi se usudili da traže kavgu usred dijagonale, Harry. Ne sekire se zbog njih. Harry, Ron i Hermiona razmeniše poglede, ali pre nego što su stigli da Hagrid oslobode zablude, naiđoše gospodin i gospođa Wesley i Ginny teglići teške pakete knjiga. Svi ste dobro? Upita gospođa Wesley. Nabavili ste odore. U redu, možemo onda na putu do Freda i Đorđa uspud da svratimo do apoteke i ilopa. A sad držite se jedni uz druge. Ni Harry ni Ron nisu ništa kupili u apoteci, pošto su znali da više neće imati napitke, ali obojica su kupila velike kutije oraha za Hedvigu i Presviđeona u ilopovoj trgovini sova. A onda zajedno sa gospođom Wesley, koja je svaki čas proveravala koliko je sati, zaputiše se dalje ulicom u potrazi za veslijskim čarobnjačkim ludorijama, radnjom koju su držali Fred i George. Stvarno ne možemo da ostanemo dugo, reče gospođa Wesley. Stoga ćemo samo na brzaka da bacimo oko, a zatim se vraćamo u auto. Mora da smo blizu. Ovo je broj 92, 94. Opa, reče Ron odjednom zastavši. U odnosu na bezlične plakatima prekrivene radnje oko njih, izlozi Fredove i Đorđove radnje privlačili su pogled kao vatromet. Slučajni prolaznici su se preko ramena osvrtali gledajući u te izloge, a nekoliko prilično zaprepašćenih ljudi već je zastalo kao da su omađijeni. Izlog s leve strane bio je zaslepljujuće pun robe koja se obrtala, pucketala, sevala, poskakivala i vriskala. Harry upođe voda na usta čim ih je video. Preko desnog izloga bio je ogroman plakat, ljubičast kao i oni iz ministarstva, ali ukrašen svetlećim žutim slovima. Ne treba da vas brine, znate već ko. Trebalo bi da vas brine, zatvor je to. Obstipacijska senzacija od koje pati cela nacija. Harry počeo da se smeje. Čuje slabašno jecanje pored sebe i zatekao gospođu Wesley kako zuri u plakat, zanemelo od čuda. Usne su je se micale tiho izgovarajući. Zatvor je to. Ubiće ih na spavanju, prošaput ona. Ne, neće, reče Ron koji se kao i Harry smejao. Ovo je sjajno. On i Harry prvi uđoš u radnju. Bila je puna mušterija. Harry nije mogao da priđe policama. Zurio je naokolo, u kutije naslagane do tavanice. Tu su bile zabušanske bombonjere koje su blizanci usavršili tokom svoje poslednje nezavršene godine na Hogwartsu. Harry je zapazio kako se krvavonosni nugat najbolje prodaje, jer je od njega preostala samo još jedna kutija na polici. Bilo je pregrada punih štapića za trikove, najjeftiniji od njih bi se uz zamah pretvorili u gumeno pile ili u ženske gaće. Najskupljih bi korisnika koji ništa ne sluti udarali po glavi i vratu. Bilo je tu i kutije sa perima, među njima i samopunećih, onih koja proveravaju pravopis i onih koja samo odgovaraju na kontrolne zadatke. Gužva se malo raščisti i Harry se probi do tezge, gde je bulumenta oduševljenih desetogodišnjaka posmatrala drvenog čovečuljka koji se lagano peo stepenicama prema pravim vešalima, oslonjenim na kutije s natpisom.
vešala za višekratnu upotrebu, pogodi slova ili će da visi. Patentirane čini za sranjarenje. Hermiona se nekako probila do izloženih predmeta blizu tezge i počela da čita obaveštenje na poleđini kutije sa drečavo obojenom slikom zgodnog mladića i onesvešćene devojke na palubi gusarskog broda. Uz pomoć obične bajalice zapašćete u najkvalitetnije, izuzetno realistično polučasovno sanjarenje koje se lako može uklopiti u prosečne školske časove i praktično je neprimetno. Propretne pojave. Izaziva tup izraz lica i osjećanje praznine i manje balavljenje. Ne prodaje se mlađima od 16 godina. Znaš, reče Hermiona pogledavši u Harija, to je zaista neverovatna čarolija. Zbog toga što si sad rekla, Hermiona, začu se glasi za njih. Dobit ćeš jednu besplatno. Pred njima je stajao nasmejani Fred, odeven u tamno ljubičastu odoru, koja je veličanstveno isticala njegovu plameno riđu kosu. Kako si, Harry? Rukovaše se. Šta ti je s okom, Hermiona? Tvoj pesničavi teleskop, reče ona žalosno. O, Boga, mu zaboravio sam na njih, reče Fred. Evo. On izvadi kuticu iz džepe i dade joj. Ona je oprezno otvori i vide gustu žutu kremu. Samo je utakaj na modricu i nestaće za manje od sata, reče Fred. Morali smo da pronađemo neki pristojan odstranjivač modrica. Većinu proizvoda testiramo na sebi. Hermiona je delovala nervozno. Ovo je bezbedno, zar ne? Naravno da jeste, reče Fred ohrabrujućim tonom. Dođi, Harry, vodim tu obilazak. Harry ostavi Hermionu da macka pastu po svom pomodrelom oku i pođe za Fredom prema zadnjem delu radnje gde je bio štand sa kartama i trikovima s kanapom. Normalski mađioničarski trikovi, reče Fred veselo pokazujući na njih. Za fijuke kao što je tata, znaš, koji vole normalske stvari. Nije neka zarada, ali imamo stabilnu potražnju i to su super pokloni. O, evo i Đorđa. Fredov brat blizanac energično se rukovao s Harijem. Vodiš ga u obilazak? Dođi ovamo, Harry, tu se obraće pravi novac. Ej ti, strpaš li nešto u džep, platit ćeš krvlju, a ne galeonima. Dodade, upozoravajući nekog mališana koji brže bolje skloni ruku sa tubice s natpisom. Jestivi mračni znaci. Od njih svima pripada muka. George razgrnu zavesu iza normalskih trikova i Harry vide mračniju, manje pretrpanu prostoriju. Na tim proizvodima ambalaža je bila mnogo prigušenije boje. Upravo smo proizveli ovu malo ozbiljniju liniju proizvoda, reče Fred. Smešno je kako se to desilo. Ne bi verovao koliko ima ljudi, čak i onih što rade u ministarstvu, koji nisu u stanju da izvedu pristojne zaštitne čini, reče George. Naravno, oni nisu imali tebe da ih podučavaš, Harry. Tako je, pa mislili smo da su zaštitni šeširi dobra fora. Znaš, izazoveš nekog da te gađa činima dok to nosiš na glavi i posmatraš mu lice kad ta čin samo odskoči. Ali je ministarstvo kupilo 500 tih čini za celokupno osoblje obezbeđenja, a i dalje primamo velike narudžbine. Stoga smo proširili asortiman zaštitnim ogrtačima, zaštitnim rukavicama, mada im ne bi previše pomogli protiv neoprostivih kletvi, već samo protiv onih manjih i umereno jakih čini i kletvi. A onda smo mislili da bismo mogli da zađemo u područje odbrane od mračnih veština, jer se tu vrti velika lova. Nastavi George oduševljeno. Ovo je baš cool. Gledaj, instant prašak za trenutni mrak. Uvozimo ga iz Perua. Zgodno da brzo pobegneš od nekud. A police s našim lažnim detonatorima samo se prazne. Vidi, reče Fred pokazujući na čudne crne predmete nalik automobilskim trubicama koji su pokušavali da se sklone s vidika. Samo krišom ispustiš neki od njih, a on će da odjuri i bučno iščezne, vršeći diverziju koliko ti treba. Zgodno, reče Harry impresionirano. Evo ti, reče George, uhvativši nekoliko trubica i dobaci ih Harryu. Mlada veštica sa kratkom plavom kosom pomoli glavu iza zavese. Harry vide da i ona nosi tamno ljubičastu odoru osoblja radnje. Neka mušterija traži šaljivi kotao, gospodine Wesley, gospodine Wesley, reče. Harry je bilo čudno što Freda i George oslovljavaju sa gospode Wesley, ali oni pohiteše krupnim koracima. Ostani tu gde si, Verity, dolazim, spremno reče George. Harry, uzmi sve što želiš, važi, besplatno. Ne mogu to da učinim, reče Harry koji je već izvadio vrećicu s novcem da plati za lažne detonatore. Ovde ne možeš da platiš, reče odlučno Fred, gurajući u stranu Harryovo zlato. Ali ti si nam dao početnu pozajmicu, nismo to zaboravili, reče strogo George. Uzmi sve što poželiš i nemoj da zaboraviš da i drugima kažeš gde si to nabavio ako pitaju. George izlete kroz zavesu da pomogne oko drugih mušterija,
a Fred povede Harija natrag u glavni deo radnje da pronađu Hermionu i Ginny, koje su i dalje razgledale patentirane čini za sanjarenje. Zar vi, devojke, niste otkrile naše specijalne čudo veštičje proizvode? Upita Fred. Za mnom, dame. Blizu prozora oko niza trečavo ružičastih proizvoda načičkali su se uzbuđene devojčice koje su se oduševljeno kikotale. Hermiona i Ginny su se iz opreza ustručavale. Evo vam, reče Fred ponosno. Najbolji izbor ljubavnih napitaka koji ćete igde naći. Ginny skeptično podiže obrvu. Da li deluju? Svakako, čitavih 24 sata odjednom, u zavisnosti od težine dečaka i o kome se radi. I privlačnosti devojke, reče George, iznenada iskrsnuši pored njih. Ali ne prodajmo ih našoj sestri, reče neočekivano se ozbiljivši. Ne dok je oko nje petorica momaka na osnovu onog što... Sve što ste čuli od Rona su obične laži, reče Ginny smireno, saginjući se da uzme malo ružičasto lonče sa police. Šta je to? Iskorenjivač bubuljica za 10 sekundi zagarantovano, reče Fred. Odličan za sve, od čireva do mitesera, ali ne menjaj temu. Zar sada ne izlaziš s momkom po imenu Dean Thomas? Da, reče Ginny. I posljednji put kad sam pogledala, on je bio samo jedan dečak, a ne petorica. Šta je ovo? Ona pokaza na pufnaste loptice u nijansama ružičaste i ljubičaste, koje su se vrtele po dnu kaveza i ispuštale prodornu pisku. Pigmejske pufne, reče George. Minijaturni pufnokošci, ne možemo dovoljno brzo da ih nakotimo koliko se prodaju. A šta je s Michaelom Cornerom? Otkačila sam ga, nije umeo da gubi. Reče Ginny, stavi prst na rešetke kaveza i zaglede se u pigmejske pufne koje su se gurkale po njemu. Stvarno su cakane. Ljupke su nego šta? Složi se Fred. Ali suviše brzo menjaš momke, zar ne? Ginny se okrenu ka njemu s rukama na kukovima. Lice je bilo toliko nalik majčinom da se Harry začudi što Fred nije ustuknuo. To se tebe ne tiče, a tebi bi bilo zahvalna. Ljutito dobaci Ronu, koji se upravo pojavio iza Đorđevog lakta pretrpan robom sa polica. Da ovoj dvojici ne pričaš takve priče o meni. To je 3 galeona, 9 sikla i knut, reče Fred prebrojavajući kutiju Ronovom naručju. Pare na sunce. Ja sam ti brat. A to što nosiš je naša roba. 3 galeona, 9 sikla. Oprostit ću ti knut. Ali ja nemam 3 galeona i 9 sikla. Onda bolje to vrati na police. Sve na svoje mesto. Ron ostavi nekoliko kutija i pokaza Fredu rukom jedan ružan gest, ali to na nesreću primeti gospođa Wesley, koja je izabrala baš taj trenutak da se pojavi. Ako te ponovo vidim da to radiš, začaraću ti prste da ne mogu da se razdvoje, reče ona oštro. Mamo, mogu li da dobijem pigmejsku pufnu? Odjednom upita Ginny. Pig šta? Oprezno upita gospođa Wesley. Vidi, baš su cakane. Gospođa Wesley se pomeri u stranu da vidi te pigmejske pufne, a Harry, Ronu i Hermioni smesta se ukaza nezaklonjen pogled kroz izlog. Draco Malfoy je sasvim sam jurio ulicom. Kada je prolazio pored Wesleyevskih čarobnjačkih ludorija, pogledao je preko ramena. Nekoliko sekundi kasnije zamakao je van vidokruga izloga, te ga izgubiše iz vida. Pitam se gde mu je mamica, reče Harry mrgodno. Reklo bi se da je umakao, reče Ron. Zašto? Upita Hermiona. Harry ne reče ništa, ali je napregnuto razmišljao. Narcisa Malfoy ne bi dobrovoljno ispustila iz vida svog dičnog sina. Mora da se Malfoy silno potrudio da se oslobodi njenog stiska. Poznajući Malfoya i nimalo ga ne simpatišući, Harry je bio siguran da razlog ne može biti bezazlen. Osvrnu se oko sebe. Gospodin Wesley i Ginny naginjali su se ka pigmejskim pufnama. Gospodin Wesley je očarano ispitivao špil obeleženih normalskih karata. Fred i George su pomagali mušterijama da se snađu. S druge strane stakla, Hagrid je stajao leđima okrenut njima, gledajući tamo amo po ulici. Brzo, ispod ovoga, reče Harry izvlačeći nevidljivi ogrtač iz torbe. O, ne znam, Harry, reče Hermiona gledajući u nedoumici prema gospođi Wesley. Dolazi, podviknuo je Ron. Na trenutak je oklevala, a onda se zavukla ispod ogrtača zajedno sa Harijem i Ronom. Niko nije primetio da su nestali. Svi su bili suviše zainteresovani za Fredove i Georgeove proizvode. Harry, Ron i Hermiona probiše se do vrata što su brže mogli, ali kada su stigli na ulicu, Malfoy je već nestao, podjednako uspešno kao i oni. Išao je u onom pravcu, promrmlja Harry što je moguće tiše, tako da i Hagrid koji je pevušio ne čuje. Hajdmo.
Iskradoše se pored njega, izvirujući levo i desno, kroz izloge i vrata, dok Hermiona ne pokaza prstom napred. To je on, zar ne? Prošaput ona. Skreće nalevo. Veliko iznenađenje, došapnu Ron. Jer Malfoy je pogledao oko sebe, a onda skliznuo u nokturnu leju i iščezao s vidika. Brzo, ili ćemo ga izgubiti, reče Harry ubrzavši korak. Videće nam se stopala. Upozori ih Hermiona pošto je se ogrtač malo izdikao iznad članaka. Sada im je bilo mnogo teže da se skrivaju utro ispod njega. Nije važno, reče Harry nestrpljivo. Samo požuri. Ali nokturna leja, sporedna ulica posvećena mračnim veštinama, bila je potpuno pusta. Virili su kroz izloge dok su prolazili, ali ni u jednoj radnji kao da uopšte nije bilo mušterija. Harry je pretpostavljao da bi kupovina mračnih rekvizita u ovo opasno i sumnjičavo doba bila prilično riskantna. Ili bi to pre bila činjenica da vas vide kako te stvari kupujete. Hermiona ga snaža uštinu za ruku. Joj! Pst! Vidi! Tu je unutra! Prodahte ona Harry u uvo. Bili su pred jedinom radnjom u Nocturn aleji koju je Harry ikada posetio. Kod Borđina i Burksa gde su se prodavali raznorazni čudni predmeti. Tamo je, usred vitrina punih lobanja i starih boca, stajao Draco Malfoy, okrenut leđima prema njima, jedva vidljiv iza istog onog velikog crnog ormana u kom se Harry jednom krio da bi izbjegao Malfoya i njegovog oca. Sudeći po pokretima Malfoyevih ruku, vrlo je žustro govorio. Vlasnik radnje, gospodin Borđin, pogrbljen čovek masne kose, stajao je licem okrenut Malfoyu. Na licu je imao čudan izraz pomešan na ozlojeđenosti i straha. Kada bismo samo mogli da čujemo šta pričaju, reče Hermiona. Možemo, reče Ron ushićeno. Čekaj, prokleti! On ispusti nekoliko kutija koje je još vukao sa sobom, trapavo uzimajući najveću. Produžno uši, vidi. Fantastično, reče Hermiona kad Ron odmota dugačke niti boje mesa i poče da ih provlači ispod vrata. O, nadam se da vrata nisu učinjene neprobojnim. Nisu, reče Ron razdragano. Slušaj. Skupili su glave jednu uz drugu i napregnuto slušali na kraju tih žica, kroz koje se Malfoyev glas čuo jasno i glasno kao da su uključili radio. Znaš kako da je popraviš? Možda, reče Borđin tonom koji je nagoveštavao da ne želi ništa da obeća. Ipak moram najpre da je vidim. Zašto je nisi doneo u radnju? Ne mogu, reče Malfoy. Mora da stoji tamo. Treba samo da mi kažeš kako to da uradim. Harry vide kako se Borđin nervozno oblizuje. Pa ako ne mogu da je vidim, kažem ti da će biti vrlo teško. Ne mogu ništa da garantujem. Ne, reče Malfoy, a Harry je znao po njegovom tonu da se Malfoy podrugljivo smeška. Možda će te ovo naterati da budeš malo sigurniji. On se pomeri ka Borđinu i sada nije mogao da se vidi od vitrina. Harry, Ron i Hermiona se odgejgaše po strance ne bili ga držali na oku, ali su mogli da vide samo Borđina koji je izgledao veoma preplašeno. Ako ikome kažeš, reče Malfoy, bit će odmazde. Znaš Fenrira surog. On je porodični prijatelj. Navraća će s vremena na vreme da bi bio siguran da posvećuješ punu pažnju ovom problemu. Nema potrebe za... Ja ću o tome da odlučim, reče Malfoy. Pa bolje da idem. I ne zaboravi da ovu čuvaš na sigurnom. Biće mi potrebna. Možda bi želeo sada je uzmeš. Ne, naravno da ne bi, glupavi kepecu. Kako bih je nosio niz ulicu. Samo nemoj da je prodaš. Nipošto, gospodine. Borđin mu se duboko nakloni, kao onda kada ga je Harry video da se klanja Luciusu Malfoyu. Nikome ni reči, Borđine, što znači ni moje majci, razumeš li? Naravno, naravno, promrmlja Borđin ponovo se klanjajući. Sljedećeg trenutka zvono na vratima glasno zacvecka i Malfoy oholo izađe iz radnje vrlo zadovoljan sobom. Prošao je tako blizu Harrya, Rona i Hermione da su osjetili kako im ogrtač ponovo leprša oko kolena. Borđin ostade sleđen u radnji, a njegov usiljeni osmeh beše iščezao. Izgledao je zabrinuto. Šta to bi? Prošao puta Ron namotavajući produžno uši. Pojma nemam, reče Harry napregnuto razmišljajući. Hoće da mu se nešto popravi i hoće da rezerviše nešto odatle. Jeste li videli šta je pokazivao kad je rekao ovu? Ne, bio je iza ove vitrine. Vas dvojica ostanite ovde, prošao puta Hermiona. Šta to? Ali Hermiona je već izronila ispod ogrtača. Proverila je frizuru ogledajući se u izlogu, a onda umarširala u prodavnicu uz ponovu zveku zvonca.
Ron ponovo brže bolje spusti produžno uši ispod vrata i dodade jednu žicu Hariju. Zdravo, kakvo užasno jutro, zar ne? Živahno reče Hermiona Borđinu, koji ne odgovori, ali joj uputi sumnjičav pogled. Veselo peužeći, Hermiona se šetkala između gomile izloženih stvarčica. Je li ova ogrlica na prodaju? Upita ona zastavši ispred jedne zastakljene vitrine. Ako imaš 1500 galeona, reče Borđin hladno. Hopa, ne, nemam baš toliko, reče Hermiona šetkajući po radnji. A šta je sa ovom ljupkom, ovaj lobanjom? 16 galeona. Dakle, na prodaju je. Da je možda ne čuvate za nekog. Borđin je pogleda ispod oka. Harry je imao opak osjećaj da on tačno zna na šta Hermiona cilja. Očito je Hermiona osjetila da se odala, jer odjednom potpuno zaboravi na oprez. Stvar je pa, dečko koji je upravo bio ovde, Draco Malfoy, on mi je drug, a hoću da mu kupim rođendanski poklon. Ali ako je već nešto rezervisao, ja ne želim da mu kupim to isto, pa ovaj... Priča je po Harijevom mišljenju bila vrlo klimava, ali očigledno da je i Borđin isto mislio. Napolje, reče oštro, gubi se. Hermiona nije čekala da je se dva put kaže, već je pojurila ka vratima, dok je Borđin bio za petama. Kad zvonce ponovo zvecnu, Borđin zalupi vrata za njom i stavi znak zatvoreno. Pa, reče Ron ponovo prebacujući ogrtač preko Hermione. Vredelo je pokušati, mada si bila pomalo providna. Pa sledeći put mi ti pokaži kako se to radi majstoru misterija, prasnu ona. Ron i Hermiona prepirali su se sve dok nisu stigli u Weasleyevske čarobnjačke ludorije, gde su morali da zastanu kako bi se neopažano prošunjali pored vidno zabrinute gospođe Weasley i Hagrida, koji su očigledno primetili njihovo odsustvo. Kad su već bili u radnji, Harry smota nevidljivi ogrtač i sakri ga u torbu, a zatim se pridruži Ronu i Hermioni upravo u trenutku kada su odgovarajući na optužbe gospođe Weasley počeli da ubeđuju da su sve vreme bili u sobi pozadi, ali da nije dovoljno dobro pogledala.